kao klub koji zaista negujemo tu društvenu odgovornost, želi smo da i Pirot posjetimo između ostalih gradova juga Srbije, da posvetimo i tu pažnju zvezdašku našim navijačima i delijama u Pirotu. Prošle godine smo također imali tu čast da se družimo sa narodom iz Pirota. Želi smo da ove godine to i ponovimo, da se u velikom broju ovdje okupimo i zajedno uz zvezdaške pesme se fotografišemo pored zvezdinih pehara kojima se jako ponosimo, i da učlanimo što više naših navijača u klub koji je članski karti između ostalog nude mnoge pogodnosti, a i jednu lepu uspomenu na te zvezdaške dane koje ćemo zaista pamtiti ceo život. Kakvo je interesovanje Piroćanaca? Jako smo zadovoljni velikim odzivom Piroćanaca. Pre svega nas je dočekao menadžment iz Doma kulture koji su nas jako lepo ugostili, i s tim u vezi smo i ovdje postavili karavan na trgu gdje je najveća frekvencija ljudi, i da se lepo družimo ovog lepog dana u Pirotu.